ja ću reći, pomalo neokolonijalni, pomalo kulturalistički krugovi na zapadu, su došli do zaključka da je za njih bolje u stvari da imaju jakog čoveka u Beogradu. I oni su neprekidno nas zamišljali, što naravno nije tačno, kao neku vrstu eto, naroda sa nekom kulturnom greškom koji samo čeka priliku da okupira druge narode, da stvori neku antimodernu distopiju i tako dalje. I onda su računali bolje oni da nađu nekoga ko će taj prostor, ne samo Srbe, već i druge, samo oni to neće da kažu, koji je kao neki neki nužni koji preliva, da ga stave da sedi na tome. I onda se otvorio prostor posle 2012. godine za takvu stranku. Da bi se takav kvalitet vlasti ostvario i da bi na te antipolitičke mašine koje su nama postavljene, zbog toga ne možemo da menjamo zemlju, znači večno otvoren status Kosova, večno otvoren status Bosne i Hercegovine, večno otvoren status pitanja ljudskih i građanskih prava u Srbiji, večno otvoren status i pitanja ratnih zločina, dok za druge to nikad nije tako. Gej prava, pitanje otvoreno na način na koji nigde drugde nije otvoren, uključujući čak i neka mesta u Srbiji, kao što je Novi Pazar. Dakle, u tim uslovima vama treba neko ko u stvari nije demokrata. I Zoran Čerjaković je tu u pravu kad kaže da u stvari Vučić premalo nasilja ostvaruje obzirom na zadatke koji su Srbi postavljeni. Međutim, čak i da je sve tako, zanimljivo je da je ovde od tog sindikata neobrazovanih, siromašnih i primitivnih. Kažem, sva tri, jel, ali ima mnogo siromašnih ljudi koji su vredni, pametni, pošteni. Srpska radikalna stranka nije okupila takve, osim nekih zalutalih. Oni su sad postali neka vrsta sindikata svih onih koji žele da prosto pređu životom, u životu pređu prečnicu. I oni sada naravno mogu